Nebojša, vi ste me zvali, razgovarali smo, juče trebalo da dođem, nisam mogao. Ajde sad ovako da vas pitam, da li to samo Veliko Selo ili se žale u drugim selima? Ako... Ima i kod drugih. Vidite, ima i kod drugih, ali najviše... Ako je kod nas takav slučaj, 100% ima i u druga sela. I znam nešto i u Krupa što se dešavalo. Slučajno mi je stao jedan kamion tu ispred moje kuće i čovjek mi baš pričao, tad je bilo baš aktuelno, njemu je nestao alaser, ja mu kažem, kod nas je nestalo jesenas i akumulator. Kaže, kod mene su haos akumulatori pokradeni. I kaže, i policija obaveštena i sve. Dobro, ali to mora da skida neko ko se razume, alaser i to. Pa ne treba da se razume, za akumulator vam ne treba. Pa dobro, ali alaser... Ipak mora da čačka da... Ima specijalne ključeve da... Ma ne mora da toliko zna. Ma dobro, da, ala se za to ipak treba. I odmah da vam kažem, mi drva isto malo se kradu. Drugo, toliko se da policija, recimo, niti kontroliše, niti zaustavlja ispred... Ja vidim ujutru kad idem na posao, pre šest, pola šest, već pet drva se teraju. Ide se recimo od Sveti Jovan pa do izvor po stari put, pa od stari put to izvor za Berilovci, pa tamo negde razne krivine se hvataju da što više policija ne zaustavlja, ali tu ne može da stane niko izgleda u te krađe sa drva. Stigli su do sela već, evo znači toliko. Je bilo ranije to? Bilo je ranije, ali nije toliko bilo. Ne u toj meri. Jeste u toj meri. Vi se mučite, borite, radite, svi ste već u nekim godinama kad je teško. I zamislite sad kad nešto, da neko dođe i da uzme vašu muku. Pa jednostavno to je stvarno žalosno. Naša, recimo, ko opština, ja sam to volim da kažem, evo, u zadnje vreme strašno se gradi i autoput, i ne znam, zgrade se dižu nove, ulice se rade, tačno je, i u sela se isto ulaže, ali niko ne vidi ovo običnog čoveka šta mu se radi, gde doživlja on veliki stres. Ja sam razmišljao, ako snimam tamo kod vas u dvorištima, samo ću da im otvorim, da im pokažem šta da radi, tako da će bude još gore.